Marinković, kako stojiš? Meni je ovo poslednja. Ma ne hrana, hrane imam. Bok te. Daćeš mi jednu, jebe, mada mi to ništa ne znači, ali ajde. Nemoj onda, nemaš ni ti. Nema svađanja, nema rasprave. Nema rasprave, ne, sad će ona da ide za tobom, da se izvinjava da nije tako mislim. Kažeš, nema rasprave. Kad se spustu s vas, sednete, popričate, kažeš joj jebi ga non stop. Možda kontrolišeš te stvari, ako možeš, ajde da vidimo. Polako. Ja, ako to... ne mogu da kontrolišeš, ako što ti ponovo to meni jebo i vezu i sve. Da, brate, tako da mi priča. A dobro, niko to neće, naš, pusti. Nije normalna, zaljubila se i onda... A što to da mi priča, brate? Kukvarena, kada sve... Kukvarena, bre. Taka je. Druže, samo bila najbolja pa me ujedala, druže. Prošao realit, jasne, kad završi realit, ne bojim. Kad odim u narod pita, ono što narod pita, blati me, izmišlja, lupeta neke stvari. Ne između našeg odnosa, nego lupa gluposti za druge. Pa kaj je, voli da ujeda. Zaljubila se i jebi ga. Možda malo više pored... Ne, ovako je, mesto do mesto, ali... Razumeš? Što je se? Ne znam, kod Milana nešto. Pa kod... Ej, sad si baš, ja rekao... Ti si retardina. Ne može, pa ne može, ja nešto je kod Milana. Ide Milan, pa ona, pa ovako mesto, pa on. Ne može. Imam tenziju oko tih lisica, zato što znam kakav je bio. Znam kakav je. Neću da budem povređena, kapiraš? Dobre, smiri se, možda će biti sve okej. Neće biti. Moraš mu dati poverenje da bi dobila to za uzvrat. Ma on ima, to je problem što on u mene ima poverenje, on vidi kakva sam. Zato se ovako i ponaša. Dobro, šta može loše da se desi? Dobro, Milica, da mu malo ti njemu daš poverenje. Ja njemu? Malo samo. Ma on u mene ima poverenje. Milice, ja, ti si preterala. Preterala si. On je danas izašao na sekund iz kuće, ti odmah gde si bio, šta si radio, s kim si... Prestani, već tek ste 2-3 dana zajedno. Šta ćeš da radiš za mesec? Prestani, jebote. Pritom ti ništa ne radi, ništa. Ti znaš što smo ti ja pričali, sa kim ćeš, šta ćeš, šta... Ništa toga ne... Znači, bukvalno lik ništa ne radi. Sad će onda zasare sve, ja to znam. Aj se kladimo. Aj tu, pošto ko, vidjet ćeš da će biti povređena 100%. Ja se plašim toga, imam traumu od tih prevara i svega toga. Veruj mi, vidi. Idi sad vidi gde je on i papričaj sa njim, sad je najbolje. Ispričaj mu šta te muči, izvini mu se i to je to, idi dalje. Joj, lisice isto jebut. Šta je meni? Milica i beboni. Ajde. Ajde, debela. Ma ne mogu, ajde. Znam da će nešto da se desi 100%. Milica ne mora da znači šta je s tobom. Razmišljaj napred, šta je s tobom. Jebote. Nije sve tako crno. Nije sve tako crno, snijeg je došao u kuću. Ajde, debela. Nisi lepa kad plačeš, ajde prestani. Ne mogu kad me ne... Izgledaš kao Sanja kad plačeš, nemoj molim te, prestani. Da. Pa izađi. Idi, idi tamo. Mala sam. Ja, Dono, gleda da vam spremi da jedete, da ti ovdje... Meni ne spremi. Sjeri, Milice, ti stvarno znaš da predstavaš. Iza mojih leđa. Nije to što je onda on, on može da daš kome god šta god hoće. A nemoj da ja ne znam. To je ono što je meni smeta. Šta je dao? Ma, ono što smo mi spremali danas da pa jedemo. Ali on je rekao to da će dati. Bila sam ja tu kad je rekao ono voli slano. Nije to za to, to je druga situacija. Nema veze, ali mene se s njim ti četko neće ostaviti gladnu, šta je s tobom? To traje još sad, to je kraj, sutra je prodavnica, danas. I sutra su lisice, kapiraš? Pa šta, pa vi kad su lisice možete da provodite vreme zajedno? Ne možemo. Kako ne možete? Vidjet ćeš da neće to tako biti, da nećemo se vidjeti uopšte. Dobra, ajde, nemoj baš da paničeš, nije sve tako crno, jebika. Thank you.
što si uopšte ulazila sa njim u vezu ako si imala... A to sam ja njemu rekla, već... što? Ako ti nisi rešio neke stvari, što si ulazila? Da. Što vezu? A što misliš da će se desiti nešto? Pa ne znam, zato što znam kakav i samo se plašim da ne budem povređena. A vidim da se non stop neka peckaju sa svih strana. Ja verujem da ona sad neće ništa. On može da ima, kad naumi, on može. Ali neće. Verujem da ni on neće, jer onda je htjeo Milica bi to uradio. On neće, pogotovo ne sad, jer hoće sebe da pokuša bolje svetlu, sigurno. A i dobro si prema njemu. Ne verujem da igra igru. Vidiš koliko ti pažnje posvećuje, 24 sata, druže. Ja nemoj da me zajebavaš. Sad ne znam, mi nis pita gde sam, niti šta. Pa zato što zna da si ovde negde sa tvojim drugaricama. Nisi sigurno izašla u... napolje. Ajde, skuvari, zapali cigaru, ako imaš smiri se, malo izdvoji se i... idi, izvinimo se i to je to, sve top, sve okej. Okay. Reci da te plaše lisice, da imaš loše misli i... to. Ja lažem. Jeli? Što ti? Ja lažem. Da, lažeš i? Lažem, sad je videla ovo, malo pre videla ovo. Što? A tvoj lupno mi da se? Da. Daj da napravim, ja se sad isečim ja dvoj, onda se staj sad. Pa iseci pored mog. A da, da smo oni malo tvoje da isečim. Pa stavi moju čini u belu. Prolazim pored... Imaš cigare? Imam tamo, sad ću. Prolazim u... Nemam. Može pored kreveta njenog. Šta je sad? Ništa. I pita mi je što plače, onako žene plače, skidala sa šminku, sad imam da plače. Ovo tvoja laža, naša. Moja, naša. Znači, mogu tu da stavim. Moja, da, stavi luk slobodno tu. Idem ti po cigaru. Stop. Gde je on? Palčica. Vrti se po kuhinji. A ova? Evo je, na početku stola jedan. No, stop, gledam. Ali kad pečemo još četiri. Ovo je za minut. Ja čekam da završi ili Stefanović ili vi. Pa ko pre? Veki! Veki! Ne vraća pažnju na nju uopšte. Kao sonara... Nađi neko, brate. Gde je tvoj? Imao si, brate. Saori, šta ti radiš? To su šta ide. I to je to, jel? Ali ima ko će posle tiganje, to kureca. Oni na sebe plačinke. Da, ja sam se već javila Dragiću. Ne, to je Marković posle.